Guzice. Čudna si mi. Što? Tako se smješkaš. Čudna sam vam kad sam normalna, čudna sam vam kad plačem, čudna sam vam kad nešto se smijem. Nešto ti raspoložena, ne, da, da, nešto kriješ, a smiješ, a ne možeš da nam sad kaži. Sad si smešno čudna. Ja. Eto sad. Da. Sad se ste izbučkali u jednu. Hoćeš nešto da nam kaže, ne smiješ, a radosna si, a... Zato vi ko te znam. Sve ste mi iznormalizirali. Bitno da se samo smeješ, da je sve okej. Ja, smejem se kao ludna brašna.